Pošao na put da prvi kameru da stavi. Idemo u jednu laganu vožnicu. A vidjet ćemo gdje, ajde s putom. Ja šta je sektaša, bog te mazo. Gdje ste, braćo? Gdje si mi kaj? Šta kažeš, brale moj, dobri? Pa evo vidi, stadat, sve znam. Evo, kaži u kameru, snimate direktno, sve što misliš. O tebi, o čemu god. Bolest belosvetska, brate. Ovo je neiskorenjen. Pa nego šta? Ovo se iskoreniti ne da. Vakcinisati se ne da. Ne da se vakcinisati? Ne. Mi otišli tamo. Ja? A ti vidio poruku pa se vratili pa se vam. Pa što mi ne reče, samo s ti meni mogu, ja vidim na ekranu. Pa jedim za 45 minuta. Ali imaš to sad telefon? Dade mi jedna baraba, je. Nije loš. Odlično. Hoćeš znati ti to, bravo? Ne. Čovjek u tvojim godinama uzeo selfie stick kao tinejdžerka. Vidi ga, brale moj. Seckaj, neću da te snimam u glavu, znam da nisi normalan. Uvijek mene snimaju, brate, to. I poslije da ispadne da je najviše. To, ba, vidi ga, to, brate, vidi. U lepšoj sliku. Vidi, slaninica. Rutoški kajmak i sir. Ovo lepo nežno lice. To lepo nežno lice. Ljubomorni ste zbog HP-a. E bre. Znam vas. A neće ovi gledalci znati šta je HP, hej. Pa, ja, šta oni znaju šta je HP? Ili se samo važi na granicu sa šta si još? Sa 11.50. Ovo ti je kamuflaža. Vidi kamuflaža. Podigneš ovo, a ispod kajma. Nešto ovo je kamuflaža. Staj. Džeki! Jedi, brate! Bar ti gor! Može, piću! Ajmo, da ti! Thank you.
ceo put ovde snimaš i misliš da si snimio sve od gore, one predele, i dođeš ovde i shvatiš da ti je baterija prazna. A dobro, sad ćemo nazad.